Tehnički izraz za našu situaciju je pedak. Bali, jesi li nešto uradio sa svojom frizurom? Sviđa mi se. Imat ćeš ih mnogo, igrat ćeš se njima, ljubit ćeš ih mnogo, ne daj se baš svima, volaš mi, ću tu, i ljubit ću, tetaj, volaš to, šali, to je nam nas, sam ja. Kakva smiješna bomba. Ti hoćeš nekome da pomogneš? Ali kako to da uradimo kad je major? A sada skuter Alvarez, sportski usponi i padovi. Nisam je Skuter Alvarez, čak ne znam ni ko je Skuter Alvarez.